Za sam početak, niz kviz. Ako vežete četiri tačna odgovora, ne dobijate teška pitanja, ok? Stavno. A su neka lična ili... Lična i personalna. Za tebe pitanje s kojim si futbalerom u vezi. Molim? Za tebe pitanje s kojim reprezentativcem Srbije futbalskim si u vezi. Nisam. Ksenija, isto te pitam s kim si u vezi. Ivana, isto te već pitam s kim si u vezi. Pa dobro, pitaj. Ja mislim da ja tog čoveka znam. Stvarno? Pa reci mi ko je. Ja ne znam. Pošto ga ona ne zna. Pošto ja ne znam. Ne znaš? Onda se lažno hvalio. Ajde, doći ćemo od toga. Ajde. Gde je rođena Lepa Brena? Sunce. Grad. Bihaću. Nije tačno. Ilija, pomoć. Devito, na kom splavu se proslavio Marko Bulaj? Na Lukasu. Bravo. Da. Sam pogodio. U koju kafanu odlaze Đoše i Tika Špic nakon što im inspekcija zapleni svu robu na pijaci? U koju kafanu odlaze Đoše i Tika Špic nakon što im inspekcija zapleni svu robu na pijaci? Kaži, ne znam. Ne znam. Ne, brate, ništa. Ponovo idemo novi reset. Kod Mačka se zove. Dobro, a za mene? Sad idemo, ali morate već što je četiri tač odgovor. Sad idemo ponovo, krug, prvo. Navedi barem tri članice prve postaje grupe Models. Cindy. No, normalno, ajde. Ona, kako se zove, Anastasija? Nije, nije. Nije, Ivana Berenika. Prva postava. Sandra Meljičenko. To su dve. I? Ne znam, da. A čekaj, Berendika? Jeste. Nađa. I Berendika, bravo, Ivana. Bravo, okej. Eto. Nastavljamo, imamo jedan bok. S kojom bugarskom pevačicom je Era Ojdan i snimio duet u kome... Reni. Bravo, dva. Pazi sad, odrije. To je prdežio, vidite. Gde radi Dragana Mirković u filmu Slatko od snova? U poslasti Črnici. Nije, brate. U McDonald'su. Da, resetujemo se. Pazi sad. Ivana. Ko peva pesmu Srce porodično u špici serije Porodično blago? Maši, krenulo je. Ajde, ajde. Jao, jao. Ja, možda Lupeta, možda bi ja znao. Ajde, ajde. Masimo Sarić. Nije. Pa kako? Ne, bre, Masimo Sarić. Adolf, bre, Adolf. Nije. Ajde, daj. To su teška pitanja. Željko Samardžić, brate. Pa nikad neće ovo proći. Ok, kako se zovu sinovi Miloša Bojanića, takođe vrstni muzičari? Ja znam jednog. Kako? Mikica. Bane. Bane. Bravo! Bane, pa kako ne? Ili Mikica? Mikica i Bane. Mikica i Bane, to je to. Pa znam, niste bili loši, ali nemamo četiri tača odgovora vezano. Tako da morate više da se bavite nebitnim stvarima, jer nepotrebno znanje je u stvari najbitnije znanje. Zato sad dolazi Tijana da vas izrešeta svojim pitanjima. Imaš neku bubu gadnu skonjela. Ne, sve u redu, sve u redu. Si mislila će da te poljubi. Ja ću posle da je ljubim. Ti si mi omiljeni moment. Ja ću posle da ljubim, nego sam nešto namestila da se ne vidi. Žvizdi. Krećemo od tebe. Je li biraš masno ili vruće pitanje? Da, vruće. Naš najlepši futbaler. Pazi sad ovo. Ajde. Sadašnji ili bivši? Sadašnji. Sadašnji. Aktuelni. A može da bude... Dobro, Nemanja Gudelj. To ste tražili, znam. A zašto Nemanja Gudelj, baš? Pa eto, ima neku harizmu. Imam harizmu. Imam ugledan jedno potpitanje. Ja sam načuo da je on napravio grešku na ovoj utakmici kad smo primili gol. Koja sam načuo? Da. Nije. Da je to zbog tebe. Pa valjda bi zbog nje dao gol. Ne, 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 primili smo gol jer su njemu oduzeli u trećem minutu loptu, kao ja da sam bio tu. A kako to zbog mene, izvinjavam se? Ja sam čuo da ti imaš veze s njegovom odsutnošću tog trenutka. Da li je to tačno ili ne? To je netačno, svakako. I nije bila greška, to je bio faul kod vrata. Evo, mislim, ćemo svi to da posvedočimo. Dobro, i još ja pitam, da li si ti možda u nekoj vezi ili odnosu sa Nemanjom? U odnosu lepom, prijateljskom, stvarno, da, i s njegovim bratom Dragišom i sa sestrom Vanjom. Porodica Gudelj mi je stvarno bliska. Drugarski? Prijateljski, volimo se. Kako porodica? Mislim, ti si prijatelj s celom porodicom. Porodični prijatelj Sanja Vučić. Zvanični porodični prijatelj Sanja Vučić, prelepo. Sviđa mi se ova definicija. Pema na porodični slavi. Ja želim da... To je superstar. Žela bi da bude prijatelj tvoje porodice. Čekaj, ako te porodica ne prihvati, vidi. A ti je prihvatila porodica kao prijatelj? Da, naravno. Okej, hvala, bravo, full odgovor, idemo dalje. Devito, masno ili vruće pitanje biraš? Masno.
Koja je najneprijatnija pojava na srpskoj estradi? Ja. Ne, ti se ne računaš. Ti se ne računaš. Najneprijatnija? Pojava. Ono, kad ga vidiš ili je... Koliko ljudi ima, kao... Ajde, izaberi nekog. Ja se računa Ognjen ili... Ne, on se podrazumeva. To je lako, to ne možemo ta lako. Ja se podrazumevam jer sam tu, ali izvini, molim te. Kaže nas svi. Da, recimo, da kaže, evo, ja sam. Teodora. Teodora Čkarić, najneprijatnija. Najneprijatnija. Ja, brat. Dobro odgovorio. Nisi ti, nisi ti. Dobro, okej, u redu, ajde. Ivana, masno ili vruće? Vruće. Ja se bojim. Ne, bre, da možeš da biraš. Sa kim sa domaće javne scene vidiš sebe u nekom emotivnom odnosu? Bože. Ja sam zauzet, ne gledaj. Pa kako, moram da se izvučem, moram da kažem. Žao mi, ja sam za. Onako. Busy. Pa možda sa njih dve. Inače vi niste znali, ali budemo trio u svakom smislu. Eto, u svakom smislu. Da budeš u vezi sa Ksenijom. Zato sam ja uvek u fazonu što me povezujete sa balerima. Šta bi mi falilo? Koja se bolje ljubi, reci? Ja. Ja. Realno ja. Ne znam, ne mogu da kažem. Obe se lepo ljubi, tako da ne mogu da... Dobro, ali od muškaraca, evo, da se desi da ostaneš sama. Ne bi to dali glumac, pevač. Što mora muškarac? Pa reci, bre, šta? Sportista. A da nije gudik baš. Gde ti priča? Na moj slučajno. Vojin Četković, to sam već pričala. Pa eto, pa. To je to, i to je ona pora koja se sama namješta. Ali ajde da kažem ponovo da ne bude kao... Potraži me kad sloboda ti dosad, ipak to je to. Stara, dobra. Stara, dobra, Vojine, potraži me. Senđo, molim. Ja ću masno. Masno. E, pokaži poslednju poruku na WhatsAppu. Ognjenu, pa će on odlučiti da li će da pokaže. Čekaj, da li stvarno? Stvarno, poslednja poruka na WhatsAppu, a ako je od... Neću, neću pročitati. Nemoj sad da brišeš. Nemo. Od koga je? Ne mogu. Zato bolje vruće pitanje. Od našeg menadžera, Bridgisa, koji nam je poslao spisak nastupa. To sigurno nije bilo. Iako nam je da otkazan vikend, tako da smo sada u žalosti. Istina. Jeste, Bridgis Nikola, ne radimo subota. Tako je. Idealno. Kakav čovek, eto, javi se s takvom porukom u srećo. Nego kakav je tvoj emotivni status, svašta smo čitali, pisalo se. Šta za svašta ste čitali? Pa kao da si raskrila, pa smola s nekim drugim, pa sad opet ništa. Šta je svega toga istina? Shvatili smo da je to to i evo sad živimo zajedno. Ko? Ti, tvoj dugogodišnji partner. Dobro. Da, moj Nikola i ja smo i dalje zajedno. Tijanin drug. Eto. Nema tu ništa interesantno. Nikola je legenda. Dobro, znači to što... I savršen su par. Znaš kako se slažu? Vrh. Pa sigurno, koliko ste dugo zajedni? A sad je šesta godina. Šest godina, pa ne je to bez djavola. Šest godina. Tu je bio i da se uselimo. On nam je i napravio kuću, on je arhitekta po struci. Ko, tvoj, Nikola? Da. Dobro, pa i ti treba da budeš malo... I super kuva. Najče ga je. Kida kako kuva. A i kida kako kuva, što nam je nema stvarno. Najbolje. Vrlo bitno. Da. Tako da, eto, to ti je to što se tiče moga emotivnog statusa. E, pa lepo. Molim se, aplauz za devojke. Bile su izuzetno iskrene, to je to.